Draga deca, dobar dan. Ja sam Valentina Pipinić, profesorica srpskog jezika i književnosti i danas ću vam držati jedan čas o poeziji srpskoj. Obradit ćemo jednu junačku pesmu, autor je Miroslav Mika Antić, nadam se da ste čuli za njega. Ali evo prvo ćemo nešto da kažemo malo o samom autoru. Dakle, Miroslav Mika Antić je bio srpski pesnik, novinar, pre svega dečiji pisac. Rodio se 14. marta 1932. godine u jednom malom mestu pored Kikinde koje se zove Mokrin. Gimnaziju je završio u Kikindi i u Pančevu. Da, on posle je studirao slavistiku na Filozofskom fakultetu u Beogradu, ali je živeo u Novom Sadu. I voleo je Vojvođansku ravnicu, pisao je o njoj. Voleo je život u svojoj punoći, voleo je cveće, bio je jedan autentičan i originalan čovek koji nije sebi pridavao nikakve lažne titule i lažne značaje, nego je bio jednostavan, skroman i izuzetno talentovan. Poznat je po mnogim pesmama, po poeziji za decu, ali negde se izdvaja jedna zbirka pesama Plavi čuperak, koja je najpoznatija u celom stvaralaštvu Mike Antića i koju deca i mladi jako, jako vole. Umro je 24. juna 1986. godine u Novom Sadu. Za sebe je znao da kaže da njegova biografija, kada bi neko pitao jel, da njega o njegovoj biografiji, gde je živeo, radio, dela i to sve, on je rekao da u stvari njegova biografija nije do kraja završena i da bi on voleo da on o svom životu može da kaže mnogo više toga, ali da se osjeća s decom koja će, ako se izučavaju njegova dela na časovima srpskog jezika i književnosti, morati da uče čak i beleške o piscu i onda je suosećao da će to biti onako dosta teško, pa je sve sveo na najmanju moguću meru, dao je 2-3 informacije o sebi i čak i po tome je bio autentičan, što je jako suosećao s decom i jako je voleo decu. Danas ćemo da govorimo o jednoj njegovoj pesmi koja se zove Junačka pesma, a vidjet ćemo o kakvim junacima je reč i šta u stvari naš Mika Antić želi da postigne ovom pesmom, odnosno koju poruku želi da vam pošalje. Ja ću prvo da pročitam pesmu, onda ćemo malo da je analiziramo. Dakle, junačka pesma. Poznam jednog kapetana. Brada mu je duga, skoro do juga. Oplovio je pola sveta. Oplovio je 100 okeana i mnogobrojna mora druga i mnogobrojna mora treća i mnogobrojna mora peta. Taj kapetan bio strašno jak. Na leđa može da digne džak. Ko je šta džak? Bar 2-3 džaka. I uvrh toga i još 7 džaka i 5 mornara i jakih momaka. Pa kad sve lepo na leđa stavi, on se ovako važan pravi. Prošeta recimo čitavom lukom i sruši kuću levom rukom. Ispija mlijeka 8 oka i 5 buradi višnjeva soka. Pa tako pijan sve usput gazi i okolo se na decu plazi. Poznajem drugog kapetana. Nije se brijao 1000 dana. Brada mu duga, tačno do juga. Taj kapetan još više jak. Na leđa stavi jedrenjak. U zube stavi pola kita i 100 šampita i 100 krempita i povrh svega još parče brega. Pa kad sve lepo u zube stavi, on se ovako važan pravi. Zareži kao 4 tigra, malo se mazi, malo se igra i teret palubom do mraka nosi i mornarima svojim prkosi. Al sve su ovo prave sitnice kad pogledaš trećeg kapetana u lice. Znam i tog trećeg kapetana, glas mu je jači od uragana. Brada mu duga dalje od juga i oko zemlje bar još 2 kruga. Tek taj je strašan, tek taj je jak, slobodno šeta kada je mrak. Ne uplaši se hladne vode, ne uplaši se ni jednog miša. U berbernicu bez mame ode i nešto pevuši kad se šiša. Mislim da nikad prst ne sisa, ume, ali neće da se bije. Taj se ne boji zemljopisa, računa, crtanja, istorije. Pred nastavnikom pravo stoji, zna do milion da broji. Ničeg se, kažem, taj ne boji. Lako je njemu da bude takav junak u svemu.
Lako je njemu da suče brk, lako je njemu da bude jak, kad je iskusni morski vuk, a ne običan razmažen đak. Evo vidite o kakvim junacima i o kakvim kapetanima je reč. Iako je ova pesma razigrana i na prvi pogled bismo stekli utisak da je to reč o nekim kapetanima koji su tamo negde na nekim morima, da su ozbiljni, jaki ljudi kojima niko ništa ne može, na kraju pesme doznajemo da je bolji, vredniji i jači od svih tih nekih kapetana jedan dečak. Kakav dečak? Dečak koji je uspeo da prebrodi svoje strahove i prevaziđe neke svoje nesigurnosti. O tome nam deco Mika priča, odnosno peva, i o tome želi da nam uputi poruku ovom junačkom pesmom. Dakle, svi mi u životu imamo neke nesigurnosti, posebno kada smo mali, ali neke od tih nesigurnosti se protežu i na ceo život. Uvek se oko nečega postoje neke dileme, neke nesigurnosti, neki strahovi koji je normalno da su prisutni, ali koje mi vremenom i radom na sebi uspevamo da prebrodimo. Zato Mika nalazi, dakle, poređenja sa kapetanima. Pa, dakle, taj prvi kapetan, kakav je on bio? On je bio jak, oplovio je pola sveta, oplovio je neka mora, druga, treća i peta. Dakle, malo se robuje Rimi, ali ne previše. Mogao je da digne džak. Ma, kakav jedan džak? Dva, tri džaka i još nekoliko mornara mogao je da stavi, ili da, leđa. Pa onda se prošeta, pa se pravi važan, pa može da popije mnogo mlijeka, mnogo višnjevog soka, okolo se na decu plazi i tako dalje i tako dalje. Dakle, autor želi da mi steknemo utisak kako je taj kapetan neko što se ničega ne boji i neko od kojeg mi u stvari svi drugi treba da drhtimo. Pa onda imamo drugog kapetana koji se nije brio 1000 dana, pa je njegova brada, jel da, strašno duga. On može čak na leđa da stavi jedan jedrenjak, toliko je jak. Pa 100 krempita, 100 šampita i još povrh svega, kaže, parče brega da stavi u usta. Znači, to su te neke stilske figure koje nam preuveličavaju celu tu snagu, jel da? Autor želi da dočara koliko ti kapetani mogu da budu jaki. E, ali, kaže, sve to nije ništa u odnosu na trećeg kapetana koji je jači od uragana. Znamo, jel da, deco, šta su uragani? Znamo, tako je. Brada mu je, kaže, duga dalje od juga i oko zemlje bar još 2 kruga. Dakle, opet hiperbole. Tek taj je strašan, tek taj je jak, ali slobodno šeta kada je mrak. Zašto se spominje ovo nešto, rekli bismo, beznačajno u odnosu na sve hrabrosti ovih napred navedenih kapetana? Znamo li? Tako je. Zato što ima dece koja se plaše mraka. I to je sasvim u redu. Međutim, kada saznamo da u tom mraku nema ničega, onda vidimo da ne trebamo da se bojimo mraka, jer se ne dešava ništa što se ne dešava po danu. Razumete? I kada dete prevaziđe svoj strah od mraka, pa biva jači od kapetana, ne deco od jednog, nego od sva tri. Dakle, tek taj se kapetan ne uplaši ni hladne vode. Nikakav strah od hladne vode. Voda na prvi mah bude hladna, onda posle se naviknemo i to je sve u redu. Čak se taj kapetan ne uplaši ni jednog miša, deco, zamislite. Ne boji se miša, to je jedna životinjica, slatka i ne treba od nje da se bojimo jer nam ne može ništa uraditi. Ali imamo i dalje. U berbernicu bez mame ode da se šiša i sve peve uši kada se šiša. Dakle, taj strašni čin šišanja kose, ovaj kapetan ispraća pesmom. Zašto? Zato što je lepo da budemo uredni, da imamo lepe frizure i sam čin šišanja kosice nije uopšte strašan, nego naprotiv nešto u čemu treba da uživamo. Jel' tako? I ovaj kapetan povrh svega nikad prst ne sisa. Prst nam ne treba u ustima. Prstići imaju svoju funkciju kao deo našeg tela, kao deo ručica.
i ustima nikako ne treba da budu. Evo, kapetan je prebrodio ovu svoju potrebu, tako da se nadam da ako ima među vama dece koja slučajno ovako nešto rade, da će to da zaborave da rade. Takođe, ovaj kapetan ume, ali neće da se bije. To je tek, deco, hrabrost i to je tek snaga. Dakle, fizičkim nasiljem ne rešavamo ništa. Fizičko nasilje je potrebno, potpuno nepotrebno i ne želimo da ga sprovodimo među svojim drugarima, zato što fizičko nasilje ne donosi ništa dobro nikome, naprotiv, može samo da produbi neki konflikt koji imate, a koji treba lepo razgovorom da se reši. Nadalje kaže, kapetan se ne boji zemljopisa, računa, crtanja, istorije. Pred nastavnikom pravo stoji i zna do milion da broji. Vidite ovo, deco. Znači, svi predmeti koje su u školi, ne treba da se bojimo njih, nego treba s radošću da ih prihvatimo kao nova znanja koja će da obogate naš život i koja će u stvari da nas oplemene i da jednog dana nas stvore da budemo samostalni i da imamo razna znanja koji se nećemo stideti, nego ćemo naprotiv da se ponosimo njima. Taj čas, čak kapetan pred nastavnikom pravo stoji. Znate kad ste malo nesigurni u neko svoje znanje, pa ste skrušeni pred nastavnikom, pa ne želite baš da lepo, mirno stojite? Ne. Ovaj kapetan je prevazišao svoj strah, lepo, ponosno, pristojno pred nastavnikom stoji i izlaže svoje znanje stečeno. Dalje, kaže, ničeg se ne boji. Lako je njemu da bude takav junak u svemu. Lako je njemu da suče brk. Lako je njemu da bude jak, kad je iskusni morski vuk, a ne običan razmažen đak. Vidite, deco, svako od nas je možda jednog dana bio razmažen đak, razmažena učenica, nežna, stidljiva, povučena, ali svakim danom kada mi uložimo u sebe, kada stičemo znanje, kada imamo podršku svoje porodice, svojih prijatelja, svojih nastavnika, mi malo po malo jačamo i ako smo nekad bili razmaženi učenici sa puno nesigurnosti, sa puno strahova, jednoga dana dođemo do toga da budemo iskusni, hrabri, neustrašivi kapetani i kroz, kao takvi, plovimo morima naših života. Drago mi je da smo zajedno obradili ovu lepu junačku pesmu našeg Miroslava Mike Antića. Ja vam želim da budete junaci u svojim životima, pobedite strahove i uživate u svemu. Hvala vam lijepo, do neke druge lekcije i drugog časa srpskog jezika. Pozdravljam vas. Doviđenja.